Još jedan zdravstveni problem o kojem danas pričamo jeste škljocanje vilice. I svako od nas je to barem jedan put u životu osetio. A zašto do toga dolazi i da li to može izazvati i veće probleme, reći će nam naravno naša doktorka Branka Marković, specijalista fizikalne medicine. Branka, i kada kažemo, to malo ovako zvuči, je li smešno, ali vilica zaista može da škljoca. I zbog čega dođe do tog škljocanja? Dakle, škljocanje vilice jeste nešto, kao što si rekao, ko bar nekada neko oseti u životu, i to je problem koji se predominantno bave moje kolege maksilofacijalni hirurzi i naravno stomatolozi. Ali ono što je važno, to je da je to jedini zglob, pokretni zglob koji se nalazi na našoj glavi. Dakle, temporomandibularni zglob je to u stvari što mi osjećamo kao škljocanje vilice. Međutim, ovaj zglob je po mnogu čemu specifičan u odnosu na druge zglobove, gde vi imate dve zglobne površine koje se naslanjaju jedna na drugu. Ovde praktično imate dva kao šiljka koja međusobno praktično balansiraju jedan diskus, tako je, koji balansiraju jedan diskus, odnosno meniskus. Ono što mi svi znamo je to da postoji meniskus u kolenu. Ali nekako ne razmišljamo da upravo u našoj glavi tako je. Imamo meniskus i on u stvari praktično sve vreme balansira između ova dva šiljka koja se nalaze na tom uglu donje vilice. Zbog toga je to praktično s jedne strane jako snažan zglob i to su mastikatorni mašići koji nam omogućavaju te snažne pokrete kao što je žvakanje, a s druge strane je nestabilan upravo zbog tog diska. Taj disk se ne pomera tek tako. Njega pomera mišić. Znači, postoje mišići koji stabilišu, kao što je taj temporalis lateralis ili pterigoideus koji, jel tako, pomera celu tu strukturu. Dakle, radi se o vrlo, na neki način, nestabilnom, a snažnom zglobu. Diskus je taj koji u stvari škljoca, to što mi nazivamo škljocanje. Nekada se desi, kako mi to nazivamo, to su te takozvane disfunkcije temporomandibularnog zgloba, a to je da, recimo, neko otvori usta i više ne može da zatvori usta, da se taj diskus, u stvari, taj meniskus zaglavi između tih površina i da onda ne mogu prosto da otvore ili da zatvore usta. Ne možemo ostati u takvom položaju. Tako, oni se najčešće javljaju, jel tako, odmah maksilofacijalnom hirurgu ili svom stomatologu i onda je nekada, naravno, nekada se taj disk vrati sam, nekada se on ne vrati sam. Međutim, u svakom slučaju to je zglob. Njega isto pogađaju artroze, kao i sve ostale zglobove. Mislim, negde, da kažemo, hiti u svetu uopšte da postoje zamenske takve proteze koje mogu da zamene i temporomandibularni zglob u krajnjim nekim slučajevima i instancama, ali naravno o tome mnogo više, jel tako, znaju i bave se moje kolege maksilofacijalni hirurzi. A šta mi možemo raditi da ne dođe do toga da moramo da menjamo ceo taj zglob, ajde da rekažem celu vilicu? Jasno, obzirom da je zglob, da njega, jel tako, s jedne strane stabilišu mišići i ligamenti, kao i ta zglobna kapsula, šta mi želimo? Mi želimo da ne dođe do zapaljenja zglobne kapsule, pa imamo taj snažan bol, jel tako, koji je najčešće bol u predelu uha, nekada je glavobolje potiču upravo od temporomandibularnog tog zgloba, ali prosto to nije nešto na što mi negde mislimo kada imamo glavobolje. Češće se javljaju ušnom lekaru. Češće se javljaju ušnom lekaru, misleće da ih u stvari boli uho, a u stvari ih boli taj zglob. Tako da je negde lutanje u tim dijagnozama vrlo često i ono što je negde najčešći uzrok upravo nastajanja problema sa temporomandibularnim zglobom, a to je zagrižaj, odnosno okluzija. Ako nije dobar zagrižaj i nije pozicioniran dobro zglob, odnosno suviše su visoki ili niski zadnji zubi bočni koji štite prednje zube, dolazi do tih disfunkcija. Kako možemo da ga stabilišemo? Pa kao i svaki zglob, kineziterapijom, odnosno određenim vežbama kojima ćemo ojačati taj zglob, odnosno rasteretiti. Takođe, postoje ortoze, odnosno splintovi i tako dalje, međutim, to je već dome naših kolega, ali ono čime se mi bavimo, a to je rehabilitacija, dakle, kineziterapija za temporomandibularni zglob. I to će da nam najbolje demonstrira naša Nevena Miletić, fizioterapeut. Nevena, dobro nam došla ponovo. I kako možemo sve ovo da ojačamo, da stabilizujemo, da ne dođe do ove zamene? Neka je ona hit u svetu, ali nek ostane i dalje u svetu. Problemi sa temporomandibularnim zglobom, odnosno zglobom vilice, preporučuje se program vežbanja koji se zove Rokabado 6. On podrazumeva 6 vežbi koje se rade svakoga dana kroz 6 ponavljanja i 6 puta dnevno. Veoma su jednostavne, možete ih izvoditi u kućnim uslovima, potpuno bezbedno i sada ću vam ih demonstrirati. Prva vežba koja se radi jeste da postavimo jezik zapravo na gornje nepce. Kada postavimo jezik na gornje nepce, zatvorimo usta i lagano radimo 6 udaha i izdaha. To bi otprilike izgledalo ovako.
nakon 6 ponavljanja prelazite na drugu vežbu. Druga vežba podrazumeva takođe da jezik stoji na gornjem nepcetu i tom prilikom lagano otvarate i zatvarate usta. A nakon 6 ponavljanja prelazite na treću vežbu. Treća vežba jeste vežba protiv otpora. Tada ruku postavljate sa jedne strane vilice, gurate u tu stranu 6 ponavljanja. Nakon 6 ponavljanja prelazite na drugu stranu, takođe gurate 6 i za kraj postavite sa donje strane i gurate na dole 6 ponavljanja. To bi bila treća vežba. Zatim prelazite na četvrtu, gde ruke postavljate zapravo iza glave, odnosno predelu vrata. Tom prilikom brada i glava idu na dole i vraćate lagano glavu gore. Nakon 6 ponavljanja, naravno, prelazite na petu vežbu. Peta vežba jeste samo ravno da povlačite glavu i vratu nazad i opuštate. I poslednja vežba jeste spajanje lopatica. Ramena tom prilikom idu unazad i na dole i opuštate. Svaku vežbu radite 6 ponavljanja, 6 puta dnevno. Ove vežbe ne treba da bole. Ukoliko osjećate bol ili nelagodnost, bolje je da se posavetujete sa fizioterapeutom kako bi se napravile korekcije u istim vežbama i samo to vežbanje bilo mnogo lagodnije. Nevena, hvala ti. Ja sam bar radio nešto od ovoga dok je ona pričala. I zaista gotovo da nema problema kojim se nismo ovde bavili, a da vežbe zapravo nisu ta najbolja preventiva. Tako je. Kao što kažu, jel tako, pokret može da zameni mnoge lekove, ali nijedan lek ne može da zameni pokret. Upravo tako.